Pre svega čestitke svim akterima ovog meča, bio je, kao što je kolega rekao, onako na nivou ovog ranga takmičenja, možda ne sa prevelikom nekom lepršavošću u nekim izglednim situacijama, ali dosta onako teško se dolazilo do šansi. Nismo imali dve, tri dosta izgledne situacije u prvom poluvremenu, pravzaru u nastavku utakmice i onda kad je sve ličilo da će biti 0-0, mi smo uspeli da damo taj gol, možda iz jedne od retkih situacija u drugom poluvremenu. Eto, ponovilo se Zlatibor, da trebamo gol iz prekida u samom kraju utakmice i ostajemo bez dva boda. Objektivno, kad pogledamo, kao što ste rekli u najavi, jeste ovaj ishod najrealniji, jer po prikazanom mi smo negde bili bliži gol u prvom, oni u drugom poluvremenu, ali tako je, nismo bili skoncentrisani to na kraju. Pre svega smo napravili nepotreban faul totalno na samom autu, situacije da čovjek nije znao gde će, jedan na dva je imao i jedin izlaz mu je bio to, mi smo mu to dali, iz tog prekida smo primili gol, nismo napravili izdržali do kraja, odnosno nismo bili skoncentrisani. Sve u svemu to je tako, idemo dalje, moramo otklanjati te greške, moramo, eto, to nam se ponavlja već drugi put da imamo praktično gotovu utakmicu, samo finišu, ispuštamo tri boda, ali kako je tako, moramo ići dalje.